Cepter hotel u samom centru Vrnjačke Banje sa svojim kvalitetom i uslugom zaslužno sija sa 4 zvezdice. Gostovanje Dragane Mirković, koja je poklonila poverenje ovom timu, dokazuje da koračaju koracima najboljih. Da bismo potvrdili kvalitet i saznali planove za 2020. godinu, porazgovarali smo sa marketing menadžerom Majom Remetić. Majo, dobroveče, evo nas u Cepter hotelu, danas večera slavimo pravoslavnu srpsku novu godinu, vidim da ste spremni kako za novinare, tako za Draganu Mirković, kako su protekle pripreme i koliko se spremate u stvari za 2020. Tako je, dobroveče i dobrodošli u hotel Cepter. Drago mi je da ste večeras ovde kao i veliki broj novinarskih ekipa koji prate dešavanje u Vrnjačkoj Banji i naravno koncerte Dragane Mirković na koji je došlo zaista veliki broj ljudi. Mi imamo čak i goste iz Makedonije koji su zvali i došli specijalno zbog koncerta Dragane Mirković, tako da nam je zaista veliko zadovoljstvo da možemo da ugostimo sve one ljude koji su želeli da večeras budu u Vrnjačkoj Banji i da uživaju uz muziku Dragane Mirković. Moram da te pitam kako je prošla 2019. Ste zadovoljni samim dočekom, samom 2019. godinom? Znam da si od skoro PR Cepter hotela i vidim da su se mnoge promene desile u ovom hotelu, to moram da te pohvalim, kako sam bazen, tako i onaj deo za masaže, sve ono što žene vole u stvari. Negde si napravila da mi žene najviše volimo to. Tako je, pa Jelena, ti i ja se znamo zaista dugo i ti prosto znaš ono što ja volim i prosto u čemu uživam, ali zaista ne mogu da pripišem sve to sebi. Ja sam ovde od skoro, ali moje kolege i ceo prosto Cepter tim, iza nas stoji zaista veliko ime i velika kompanija, su se potrudili da ovaj hotel danas izgleda ovako. U 2019. godini smo imali zaista veliko renoviranje hotela, puno prostorija i čak sve sobe su renovirane kompletno. Onako na kraju 2019. godine u decembru smo imali jednu zaista veliku nagradu za sve to što je urađeno u protekloj godini, a to je kategorizacija. Dobili smo 4 zvezdice, što ovaj hotel zaista zaslužuje i negde naravno u 2020. godini će nas pratiti to da prosto taj luksuz i te 4 zvezdice moramo opravdati kod gostiju i naravno kod Banjčana. Videla sam da u 2018. i to moram da se vratim, ti još nisi bila tu, ali to će verovatno samom timu Cepter hotela značiti. Dosta su radili na tome da sportisti provode vreme u Cepter hotelu, da deca, kada su kampovi u pitanju, kao što je to bio Nikola Rađen, on je ceo kamp odradio zajedno sa Cepter hotelom i dosta mališana je bilo iz cele Srbije, bilo je iz Slovenije, bilo je iz Nemačke, iz Italije. Mi smo to negde propratili uopšteno, ceo taj kamp, velika usluga, velika profesionalnost i negde ste opravdali poverenje samog hotela da ponovo mogu da se, negde da vas pozovu i da ponovo budu vaši gosti. Hoće li negde u 2020. ponovo da se radi na tom nekom, na toj temi da sportisti i negde zdrav duh se ovde ceni? Naravno, svakako sportisti su uvek dobrodošli i u Vrnjačku Banju i naravno u hotel Cepter. Pored Nikole Rađena tu su bili i odbojkaški kampovi, svake godine takođe ovde tekvondo kamp, svetski tekvondo kamp, dolaze deca iz svetskih zemalja, biće i ove godine naravno, ali ono na čemu se takođe bazira ponuda Cepter hotela je kongresni turizam. Mi imamo najveću kongresnu salu u regionu koja je kapaciteta 1200 mesta i još plus 2 kongresne sale, to je sale za sastanke sa po 200 mesta, ukupan kapacitet sale je 1400 mesta, što je zaista nešto što nam daje prednost u odnosu na druge hotele, bavljanje tim kongresnim turizmom i mi smo uglavnom zastupnici, da kažem, kongresnog turizma u Vrnjačkoj Banji i to je nešto što nas izdvaja zaista od konkurencije, takođe time ćemo se baviti i u 2020. godini, onda kristalna sala naša koja je ove godine doživela izvesne promene i renoviranje, to je sala koja je pogodna za svadbe i razne druge svečanosti, proslave, rođendane i druge dešavanja.
I to je zaista nešto na čemu mi radimo, da prosto to doživi neku najbolju moguću namenu i reklamu. Sama lokacija Centar hotela negde nam daje taj neki broj 1 da baš izaberemo Centar hotel u samom centru Vrnjačke Banje. Tako je. Dobar parking prostor, obezbeđeno parking mesto. Takođe imamo i svoju garažu. Jeste, sve su to neke povoljnosti koje u stvari nas kao goste Centar hotela i same Vrnjačke Banje, ja kad bi birala hotel u nekom mestu, uvijek bi gledala da mi to bude negde u samom centru, da mi sve bude blizu, a da imam sve uslove da provedemo dane u tom objektu. Tako je, naš hotel izlazi direktno na glavno banjsko šetalište Promenadu. Takođe, pored ovih sadržaja koje sam već navela, to je naš glavni adut kongresni centar i kristalna dvorana za razne proslave i događaje. Tu je i naš wellness centar koji takođe ne bih zanemarila, a ono što je novo i što će u 2020. godini najviše se promovisati je svakako i Cepter 2, to je tržni centar koji se otvara, ja mislim, već negde krajem januara ili u februaru mesecu na 2 nivoa u novoj zgradi Cepter 2 hotela i do 2021. biće završeni i apartmani i novi wellness u tom novom delu. Tako da je to neka ponuda nova, što će zaista otvoriti neko novo tržište i privući neke nove goste u Cepter hotel. A ono što će svakako biti zanimljivo za 2020. godinu i za neku letnju sezonu je i renoviranje letnje bašte i nova ponuda letnje bašte i terase koja gleda direktno na promenadu. Odlično, ja se nadam da ćemo se družiti tako 2020. godine i da ćemo, mnoge lepe priče ispričati iz Cepter hotela i mnoge teme dati kao obaveštenje svim gledalcima, a ja se nadam da ćete te 4 zvezdice opravdati kao što i planirate i verujem da će uz tebe i tekako biti opravdano. Znam koliko ti to dobro radiš, znam koliko voliš ovaj posao i mislim da je Cepter tim izabrao pravu osobu da pokaže koliko je hotel dobro. Hvala ti, Jelena, svakako na ovim lepim rečima i mi se zaista nadamo da ćemo opravdati 4 zvezdice. Pred nama je zaista veliki posao i velika odgovornost, ali smatram da Cepter ima najbolji tim i da prosto mi to možemo i da ćemo uspeti u tome u 2020. godini. Vama hvala što ste večeras ovde sa nama i želim da čestitam svim gledalcima TV i Efimije ovu našu pravoslavnu novu godinu, takođe i sve praznike koji su za nama i da se onako češće viđemo u ovoj godini. I naravno da dođu da posete Cepter hotel. Tako je, ono što je vrlo bitno da ne zaboravim je da je Cepter hotel otvoren za sve eksterne korisnike, znači a la carte restoran, takođe i wellness centar su otvoreni i za eksterne korisnike, možete doći ovde i koristiti samo wellness i spa usluge ili doći na ručak, prošetati banjskom promenadom i svratiti na kafu. Da imate vi te večeri, organizujete muzička druženja kao što je bila božićna večernja žurka. Jeste, i badnji matine, tako da trudit ćemo se da u 2020. godini imamo zaista više tako nekih muzičkih dešavanja koji će okupiti Banjčane, a i goste i ljude sa strane, jer zaista Cepter je jedno ime, nekada zvezda koje je okupljalo veliki broj ljudi, jedno mondensko mesto gde se nekad jako puno izlazilo i trudit ćemo se da tu negde tradiciju koja je prekinuta nastavimo. Ja se nadam da će biti ovde dobrih zvezda koje će ulepšati i nama veče kao posetiocima, a negde da će sam Cepter hotel prirediti svima nama, da provedemo jednu nezaboravnu noć u vašem hotelu uz dobru žurku i očekujem da uskoro da vidimo. Naravno, hvala vam još jednom. Očekujemo da će se planovi ostvariti, a kapacitet ovog hotela obećava organizaciju mnogih muzičkih okupljenja i proslava.